Pratite jutarnji program na vašem studiju B, nedelja je 7. oktobar. Vrlo često kažemo da smo najbori kad je najgore. Sad nije najgore, ali nije ni lako. Nenad Milenović, direktor PTT škole u Beogradu, je naš gost. Mnogo hvala što ste ovde. Dobar dan. Hvala što ste ovde. Hvala na tome što imate snagu da dobrim primerom pokazujete, sad ne znam ko koga uči, vi đake ili đaci vas, o tome da empatija nije neka strana reč i da od nas zavisi kakvi ćemo biti. Pa nekako zajedno mi đaci učimo i njihove vršnjake, ali i druge odrasle osobe, ne samo u našem najbližem okruženju, nego i ovako kad imamo priliku da gostujemo na televiziji, na medijima, onda imamo prilike da utičemo i na daleko šire okruženje, odnosno ta deca daju primer i odraslima. Ovo što ste vi rekli, empatija, ja volim da kažem da svako od nas, svaki čovjek, svaki pojedinac ima u to sebi urođeno empatiju u većoj ili manjoj meri, samo nekako ona, sticajem okolnosti ili tokom života, ne dolazi dovoljno od izražaja, upravo smo mi tu za one kojima je potrebna pomoć, a ljudima kojima isto pomožemo da tu svoju empatiju izraze, da ona iskoči u prvi plan, da izbije i da i oni osete da mogu da pomognu. Znači, nikad nije dovoljno ovakvih akcija, nikad nije dovoljno, nikad ne možemo kažemo postigli smo maksimum u tome da budemo solidarni, da budemo humani, uvek može bolje, uvek može više, uvek mora više, zato što ima onih koji se bore, oni kojima je pomoć potrebna, oni su neverovatni borci, poput Aleksa i Veljka Jovanovića, koji su suština naše priče ovoga puta, i moramo mi da budemo borci kao što su i oni, znači, na isti način. Lako se, brzo i bez ostatka dogovori čitava generacija da su tu na usluzi i da mogu kako da ljubavlju podrže i Aleksu i Veljka, ali da mogu da budu deo organizacije velikih koncerata kakvi su pred nama. Sutra pozivamo sve Beograđane da budu, vi nam recite gde. Znači 8. oktobar sutra u 19.30 časova Dom učenika srednje PTT škole. To je odmah iznad ledene dvorane Pionir, malo pre bio prilog, mogli ste da vidite, znači odmah iznad Pionira se nalazi Dom učenika srednje PTT škole, bit će tamo, lako će se naći neko ko isnaći i neko ko nije dolazio nikada tamo, neće biti problem, svi znamo gde je Pionir, odmah iznad njega je tu i Dom učenika srednje PTT škole, u dvorištu škole sve će biti postavljeno, znači infrastruktura, organizacija na nivou koncerta i upravo imena, odnosno bendova, izvođača koji će učestvovati sutra i zahteva takav način organizacije, znači gostovaće Amadeus Band, Lexington Band, Projekat Band, Uncle Joe, Sergej Pajić, gosti iznenađenja će biti, ali to ćemo ostaviti za sutra uveče, da vidite ko će biti gosti iznenađenja, tako da je sve spremno za ono najbitnije, a to je opet kažem i ponavljam, da pomognemo Aleksi i Veljku ovoga puta. Mi smo već ovo što smo malo pripomenuli, treća u nizu konkretno organizacija, manifestacija koju organizuje Domski parlament Doma učenika srednje PTT škole. Ovoga puta je koncert i sve to krenulo kao nastavak jedne priče gde je nastup nekoliko izvođača u maju kada je održan turnir u basketu 3x3 poslužio kao, imali smo uvertiru u taj basket, u samo takmičenje, tad su nastupali Bojan Marović, Miloš Radovanović, Uncle Joe, i onda se iz te priče rodila ideja da organizujemo i humanitarni koncert. Otprilike je to krenulo, ja kad sam pričao sa đacima, što ne bi organizovali, možemo da organizujemo, možemo mi to, i upravo je čitava ta filozofija koja je nama strašno bitna, pored te energije, pored te ljubavi, jeste da u svakoj sledećoj organizaciji dižemo lestvicu gore. Znači, poduhvat, sami sebi postavljamo zadatak, izazov veći i za sada sve ide dobro i uvek taj izazov i uspemo da ostvarimo. Za tu ljubav mi možemo da izdvojimo 300 dinara, to je zapravo najmanje što možemo. To je cena ulaznice? Jeste, to je cena ulaznice, 300 dinara, znači nije uopšte puno, a nekome je mnogo. Poenta nije da mi sakupimo sredstva koje su neophodne da bi se Aleksi i Veljku pomoglo u potpunosti, i mi nemamo taj cilj u ovom trenutku da mi sutra kažemo sebi sakupili smo, iz prostog razloga, ne zato što možda mi ne bi bili sposobni za to, nego zato što
su lekovi, odnosno injekcija koja zaustavlja progresiju te bolesti, a to je spinalna atrofija mišića, izuzetno skupa. Neću govoriti o tačnoj cifri, ali u pitanju je nekoliko desetina hiljada evra. Tako da mi ne možemo da sakupimo ta sredstva sutra, ali je poenta da skrenemo pažnju javnosti, da uperimo reflektore. Ka tom slučaju, jer Aleksa i Veljko nisu jedina deca, jedine osobe u Srbiji, u Beogradu i u Srbiji koje boluju od te bolesti, ima još dece, još i odraslih koji celog života muku muče sa tim problemom i zato je veoma bitno da sada u ovoj situaciji pomognemo Aleksi i Veljku koliko god možemo, ali da u isto vreme skrenemo pažnju javnosti na postojanje ovog problema. Neko je i upoznat sa time, dobar deo javnosti nije, tako da je zgodna prilika da svi saznaju ponešto o tome i kakav je to problem. Juče je, ne samo metaforično, Beograd bio pod reflektorima u raznim bojama, jer je na taj način napravljeno podsjećanje na to da oko nas i sa nama žive oni koji imaju cerebralnu paralizu. I svako ko juče šetao Beogradom, zastao je i pitao nekoga kraj sebe o čemu se radi, jesu li manifestacije poput koncerata, poput te dobrote koju deca iz sebe daju, dovoljne da se osvestimo i da ne kažemo, kada recimo lekovi koštaju desetine hiljada evra, da ne kažemo 300 dinara ulaznica, možda mi je to mnogo. Nažalost, imamo situacije da neko kaže neko drugi će pomoći ili to je mnogo para u pitanju, neko će izdvojiti, neko ko može daleko više para da izdvoji. Imali smo nažalost slučaj koji se nije završio happy endom, malog Dušana za kog su izdvojena sredstva veoma brzo. Voleli bi da imamo i mi nekog Matića koji će pomoći. Imamo dosta sportista, dosta javnih ličnosti koji imaju dosta sredstava i mogu da pomognu. Upravo je ovaj način promocije ove manifestacije i pozivi i čitava energija koja je uložena u samu organizaciju, da se tim ljudima skrene pažnja. Ono što smo rekli, za nekoga je malo, ali za nekoga ko se bori i ko se ceo život suočava sa ovakvim vidom problema, za njega je veoma, veoma mnogo i veoma mnogo može da koristi i da bude korak, ja se nadam, i ka izlečenju. Vi ste istoričar i kažu oni koji istoriju poznaju da bi trebalo da nas uči životu, kako ne bismo ponavljali iste greške. Pominjali ste malog Dušana, danas su medijski stupci puni opraštanja od njega, da se to nikada više ne ponovi. Što treba da naučimo? Treba da naučimo ono što ja volim da kažem. Mi volimo da koristimo razne floskule, čisto zato što su one popularne ili zato što je neko od nas čuo od nekog, recimo, pametnijeg da koristi ili mudrijeg, da tako kažem, i onda u nekoj situaciji u životu mi uzmemo pa iskoristimo neku floskulu. U ovom slučaju koji ste vi pomenuli, nažalost, često se koristi ta floskula, ali mi i kao pojedinci, možda da ne idemo u taj deo priče kao narod, nismo na visini tog zadatka, na primjer, da razmišljamo o tome na nekom drugom nivou, da nas istorija neće mučiti. U ovom slučaju, kad govorimo o malom Dušanu, ono čemu treba da se naučimo jeste da ne čekamo da se ponovi, da ne čekamo poslednjih 48 sati ili par sati ili 2-3 dana i da se reaguje u poslednjem trenutku. Poenta ovoga je da reagujemo na vreme, jer nekome, mi imamo vreme, mi koji smo zdravi, da kažem, koji nemamo neke ozbiljnije zdravstvene probleme, ali oni koji ih imaju, njima je svaki sekund, svaki minut dragocen. Ono što bi nama bio, evo, ovih nekoliko minuta što mi potrošimo ovde, da kažem, po znacima navoda, potrošimo u ovom razgovoru, nekome može život da znači upravo. Mnogo vam hvala što ste bili tu. Direktor PTT škole, Nenad Milenović, je bio naš gost. Neka se cijeli minut. Sutra...